Традициулат, овој целиурат филиши имартеба чуен деда калаке чемпионате креуши. Целс е са спарезоба за пулши гајмартеба. Манам деки са класификацио шеќи преобијацкоба, промолинац унда каму авлинос удзлијаде себе. Е сорет ам са класификацио а спарезоба без прагменте бија ромлевиц дрешча дарда шевардели спортул дардаш. Ортабзорлеби екстонит категорија шимовецко. Ахла рингзе Николас Даулианидзе да Илија Кудиновиарија. Мачти шефлебра преддам талки. Танашчен Цонепшики гајмарджуеса. Лаша Јоселијанма, Мераб Цоцхалацен, Азо Јусуповма, Јосеф Церетелма, Спартак Кинджараулма да Давид Минчикашулма. Твилисел мокривата момдевно аспаразовеби мартис пирул декадаши чатардема. Благостисит, тебе...